Želite nam uskratiti prava? Da li mi vama smetamo? Zašto ste teško dostupni? Da li mi vama smetamo? Koliko dugo se sama moram boriti s problemom prije nego što dođem na red ili dobijem pomoć? Da li mi vama smetamo? Zašto nam studiranje oduzima više nego što nam daje? Da li mi vama smetamo? Zašto ne možemo biti kolege? Da li mi vama smetamo? Zašto ne pričamo o problemima? Da li mi vama smetamo? Niste transparentni sa informacijama. Da li mi vama smetamo? Zašto izbjegavate odgovornost? Da li mi vama smetamo? Izgleda da vam moje mišljenje nije bitno. Da li mi vama smetamo? Zašto vaši problemi postaju naši? Da li mi vama smetamo? Kako možemo svi skupa biti odgovorniji? Da li mi vama smetamo? Zašto se štedi na nama? Da li mi vama smetamo? Kako da preživim studiranje? Da li mi vama smetamo?
Zašto ne uvažavate moje poteškoće? Da li mi vama smetamo? Je li zaista nužno da je studiranje teret? Da li mi vama smetamo? Kada ću ja doći na red? Da li mi vama smetamo? Zašto ne radi lift? Da li mi vama smetamo? Zašto asistente vidimo više nego profesore? Da li mi vama smetamo? Imam li uopće ikakva studentska prava? Da li mi vama smetamo? Zašto nas činite nesigurnima? Da li mi vama smetamo? Zašto vam je politika važnija od nas? Da li mi vama smetamo? Vrijedi li naša diploma? Da li mi vama smetamo? Zašto je studiranje tako skupo? Da li mi vama smetamo? Kome da se obratim u slučaju problema na faksu? Da li mi vama smetamo? Zašto akademija nema sve potrebne materijale za rad? Da li mi vama smetamo?
Zašto još uvijek nema rodne ravnopravnosti na fakultetima? Da li mi vama smetamo? Zašto sumnjate u nas? Da li mi vama smetamo? Zašto ignorirate seksualno uznemiravanje? Da li mi vama smetamo? Zašto se naše žalbe ne uvažavaju? Da li mi vama smetamo? Zašto nas cenzurirate? Da li mi vama smetamo? Da li mi vama smetamo?